tatu, znači tatovaže. I on je mi se napili, niče me sluša. Imao sam jednu, sad ja pitan njeg imaš li kakvi dešavanja kada slušao. Dolazi mi kaj tip iz Slovenije. Kaj dobro dan, dobro dan. Jelke, rodim tatovažu, kaj šta želite, znači sa slika, sa boga, sa... Ti hoćeš znači... Ja dođem, hoću tako i tako. Sve! Sve radim. Hoću kaj tatovažu na polnom organu. Nisam. Pa ne, nisam to nikad radio. Šta hoćete kaj Ferrarija crvenog auta? Jel imate sliku kaj imam? Hoću ovako. Već dvoji točkovi, no sve. Hajde skinite se. Ali nisam to nikad radio kaj... To je jedno 200 eura, kaj je 500 maraka ti daj, nek to radiš. Doj, jebotima, preću pisa na papiru, doj, ovi. Ja ne njemu radio, stvarno crveni. Kad se organ bude povećao, i auto je veće, no. I vašoj će se kaj djevojci vjerovatno svidjet. Ja kad nemam djevojka, imam dečka. Mogu nešto graditi gratis za vas? Šta? Backdoor, kokoši i proizvodi. Noš, jajkana, da ti uradim kaj traktorske gume. Traktor! A što će mi traktor kaj, kad zapane Jaguar ugo da ga čupa mater ti jebe? Ja zapne ugo da ga vani jebe i sranja. Oh,